Ne može da se živi više od ovih, brat. Znači, ovo je neverovatno, znači, gde god krenem, odmah dobijem flaster, brat. Znači, neverovatno. I sad je video da ga snimam i sad se sklanjam. E, sad se krije na stanici, pogledaj. E, kako se krije, vrati, iza stanice. Au, majko. A poznaju se na kilometar, gledaj torbica, vrati.